Ja, ovdje više nikad ne bi došla, iskreno. Žiju. Meni se ne sviđa. Siđa pajma! To je ta ekipa, to su skupe ti. Da razrešim jednu stvar, od juče puno vas je zabrinulo. Šta se desilo, snimite, nemojte snimiti. I sad ćemo izbaviti na kanal, odlučili smo da bude tako. Sinoć je bilo strašno. Obično kad snimamo neki klip, snimamo oko 40 minuta kao snimka, pa to onda izmontiramo na klip običan. Sinoć smo snimili 7,5 sati snimka. Stvarno, znači nešto se dešava 7,5 sati i ne mogu to da izmontiram odmah i treće malo vremena i ono, strpite se, verujte mi. Ne znam šta vam kažem. Znači, ako izgledam istraumirano, istraumiram se. Ovo nije šminka, ovo nije Photoshop. Evo, sada, kad bih se mislila. Kao da nije spavao dve nedelje. Kao da nisam spavao dve nedelje. Bilo je stresno, ali će biti dobri klipovi. To je to. Pre nekih 5-6 dana smo bili u BGU i snimali smo deo klipa gdje upoređujemo najskuplje, najjeftiniju hranu. Ovog puta smo jeli najskuplje palačinke koje smo mogli pronaći. I sada ide taj deo. Pogledajte kako izgledaju najskuplje palačinke, koja je atmosfera i koji su naši utisci. Trenutno se nalazimo u BGO. Vidjeli ste uvod. Sada slede najskuplje palačinke moguće. Ja sam uzbuđen za... i jako sam gladan. Ovo će biti smash. Ekipa za smash je uzbuđena. Ja. Rade ti oni, kako to ste steroni, kako se zove, dopamini, dopamini, hemoroidi, tako to. Rade. Hemoroidi, dopamini. Biće mnogo uzbudljivo, zato što svi volimo hranu. Hoćemo prvo ovu neku najbolju. Može i najskuplja, jedna najskuplja slatka i jedna najskuplja slana. Za mene. Sad ti sigurno znaš šta je najbolje. To je sigurno najbolje. Pa po meni jasno. Može, a je verovat ću ti. Dobro zvuče obe. Bez maslina samo. Ti ću umreti za depot. Mogu pojesti to? Nema šanse. Nema šanse? Ne mogu pojesti dve palačinke. Kuć mogu 20 pojesti. Sviđa mi se. Ovako, skidem jedan poen odmah zašto su me uvredili. Rekao sam da neću moći pojesti dve palačinke. Ako ne pojedem, vraćam nazad taj poen. I dodat ću im još jedan. Poen. Ja verujem u tebe. Pojest ćeš. Pojest ću, hvala jeca. Možda ovo nas kući. Kupit flašu, molim vas. Izvinite za kadriranje, Saki je kamerman. E, slana je jako dobra, sviđa mi se. Prva stvar, kako izgleda pobeda već tu odmah. Izgleda kao one stvari što vidite na Instagram. Ja unutar moje palačinke imam pečeno, belo meso sa roštilja. I malo je bezukusno, iskreno. Neću vas lagati. Kao da nema začina. I nekako ima pavlaka i paradajz. Onako nije začinjeno. Sve nekako malo bljutalo. Slava palačinka dobija ocenu 6. Znači ja sam kući svaki put napravio bolju slavu palačinku. Svidjela mi se, ali ja pravim bolju. Što ne može da bude prihvatljivo. Prelazim na slatku palačinku. Da li možete da vidite da je sići samo slata ostala u tanjiru? To je dekoracija. Ali ovo je ljako, brad. Njemu da pojedem za ovoga jem. Slatka palačinka je znatno, znatno bolja. Mislim, nije desetka, ali naspram ove prošle. Nisam znao da je slavod i palačinka brutalna stvar. Tamo kada se zaguši palačinka, slavite malo salo da je sve sklizne. Tačnije do zatvaranja. Ne smijem se osramotiti, ali ću umret. Znaš nam je teško. Kako je Rocky rekao? Jer svi ne veruju u vas. Kad govore suprotno, vi gurajte dalje. Ja sam izmi jedan brownsku palačinku. E, pojedi si mi slavo. Pola Saki, pola ja. Brate, slavo mi je bio za slajdovanje ovoga u grlo. Skide krem, ne možda jede, brate. A ne sviđa. Ne možda izdržli da progledaj. Ređić umret, brate. A još malo za mnog. Demontirali su ceo. Ceo prostor su demontirali. Za sve hejtere. Olizao sam tanjir, dva komada. Sem salate. Umrit ću, brate. Neću moći moći stola, vidjeti. Neću moći ništa šaljiti, neću moći šetiti. Nije što sam prozorljiv, nego je izazov. Pojao sam oba dve da se znam. Svaka čast. Da, obe. Obe. Obe, dobra, ajde.
Vi gimnazijalcima. Oba dve ušli u gramatiku pre par godina. Ma digni ruku, digni oba dve. Odlazim kao pobednik, kao što sam rekao, skidam poen za fleksovanje. Moram kod ovog trash grafita, zašto osjećam trash. Ovako ljudi, dobro je bilo, nije genijalno. Malo sam se isprljao. I ovde. To je žrtva za koju sam spreman da podnesem. Slana palačinka, okej, to je sve što imam da kažem, ocena 6. Slatka palačinka, malo bolje okej, ocena 7. Prosek je 6,5. Zašto se fleksuju da ne mogu pojesti dve palačinke? Bam, 5,5 ocena. Ja, meni bilo brutalno, ja ovo gledam na Instagramu već par meseci. Meni stvarno bilo ono... Ocena? 10? 9. 9, ajde sad. To je zato što su rekli da ne moš pojesti dve. Jeo sam slanu palačinku. Izabrao sam urnebes, jer sam mislio da je ljut, nije ljut. Izabrao sam piletinu jer sam mislio da je ispečena nešto na roštilju, nije. Izabrao sam pavlaku, to je bila pavlaka stvarno. Deset! I palačinka je bila palačinka, hlada. Od 1 do 10 ocena 2,5. Oj, joj, brate. To zapravo iskreno, čupa? Iskreno ne. Nego jednostavno meni za palačinku, prvo brate. Palačinka da bude dobra stvarno mora biti brutalna, ovo nije bila brutalna palačinka. Palačinke u žedniku za vrijeme turnira su mi bolje, majke mi. Če dobija 10? Hladno je. To je 9? Znači jako, to mi se jako ne sviđa. Drugo, previše pavlake, šunka nije bila domaća. 7. Onako fake paradajz, dobio je plus za jaje, znači ocena 3. 3? Da. Ja ovdje više nikad ne bi došla, iskreno. Juu, meni se ne sviđa. Siđa pako! Kada je palačinka 6, minus salata od pečura koja je bila preslana, to je 5, i minus masline u kojoj imaju ono, unutra semenku. A joj! Gdje to ono ima, da ja sviđa. Stvarno? To je jedan? Jedan? Brutalno, kad saberemo sve. Najskuplje palačinke su za sada... E, i očajne. To je moje ekstra. Je slatke nacije. Dobro. To zato što ti nis birao, nek sam rekao da neste mi najskuplju. Ja sam rekao da mi devojka preporuči što ona mi zna najbolje. Verujem profesionalcima. Ja sam pažljivo birala sa stojke. Ja sam to pripremila 2 sata u putu. Da stojim i znači da umre. Sada kada ste videli najskuplje palačinke, vreme da ih uporedimo sa najjeftinijim palačinkama, to je palačinke koje možete sami napraviti kući. Svima je poznato, ako nikad niste jeli palačinke, ne znate šta je život. Imat ćemo raznih ukusa palačinaka, ja želim da probam prvi put palačinku sa burekom. Ne treba ništa dodavam. Biće i slatkih, biće i slanih, probamo sve. Imamo ovaj andrak za šunku. Andrak. Ta-da-da-da. Sada bi nakon radio onu reklamu za iPhone. That is all display. A physical object that disappears into the experience. Burek se priprema za palačinku. Napreće mi još šunke, ta jeftinija malo, valjda ne? Da i može šunka biti jeftinija. Šunka je onako najskuplja hrana. Ja bi šunku cenio više od kavijara. Hiroški. Ona seda, senjorita. Koliko naplaćaš ruki saki da znam kad budemo računati cenu? Džabi. Tebi džabi siću. Dobro, razmazao se sebe, Oladi. Dečko. Hajde, Oladi. Počeo. Bokan gleda prank koji smo prankovali, Trikija koji će uskoro da izađe, ljudi. Moram da vam hajpujem, sad će uskoro ići jako brutalan kontent. Onda teže pustiš još da se speče. Živu palačin koliko ćeš. Mladost, ludost, ja kažem starost, ludost. Nije teže da kažem starost, život. Svaki evo poenta jeste da najjeftinija palačinka izgleda kao najjeftinija. Spajamo nezamislivo dva najlepša jela sa naših prostora, burek i palačinke. Izmislimo novu hranu. Burečinka. Burečinka, najs. Nice. Burečinka, eto Saki gledaj, koliko ljudi nije verovalo u nas, eto pogledaj dok smo dogurali Saki. Do burečinke. Burečinke. Nice. Famozna palačinka sa burekom, ali miriše na burek. Miriše na burek? Čekaj da ja ponjušem. Čekaj, frem što ga dizaj. Stvarno miriše na burek. Brufe. Moram masačka se oladi. Pa nemam usta glas. Strpi se, brate. Iskreno, ima ukus kao burek. Sada imam burek u drugoj formi. Mislim da je čista desetka. Najbolja palačinka koja se nikada pojela. Brutno, najbolja palačinka, bukvalno. Brutalno je. Kako ovo dobra fora u stvari. U trebamo inače raditi. Zamisli supa sa burekom. Burek pljeskavica. Torta od bureka. Krem keks. I uzemo 3 tepsije. Složimo i namažemo šlagom i onda sjećamo. Eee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 
Pravit ćemo je sa kremom, keksom. Oju, brate, ali ima debelo. To je neka lična uvreda ili... Ne, ne, ovo je sve casual. Ovo kad se razvuče, ovo će ti biti jako mršao u stvari. Evo gledaj. E sada, ide pravi test. Da li šta može biti bolje od palačinke sa burekom? Ljudi, ali ovo dobro. Od sada palačinke uvijek imamo sa slavadom. Po ovom u životu nisam znao da je ovako dobro sa slavadom. Vruće i hladno, tako dobro ide. Ukus nema greške. Ako do sada niste jeli palačinke sa slavadom, ja vam to preporučujem. Ja sam to tek sad skoro otkrio. Odlična stvar, uvijek kad budem jeo od sada palačinke, ješću sa slavadom. Naci, inače, apsolutni fanatik za palačinke. Ušti jednu palačinke. Činiti. S čime god daj, samo više. Kalirat ću ovdje, dehidrirao sam koliko mi vodite na usta. Bila mi je ona malo boja. Ona kupovna? Da. Ne moram, priznaj sve. Bila je baš ono prepunjena, što se meni sviđa, neko to ne voli, ono tipa dijabetes u palačinki. Ali ova je jako dobra. Nemam pojma, to bi bilo to. Dala bi joj, eto, 8. 8. Tu što imamo slider, brate, kako je masan sto. Od šunke. Ja onako nisam profesionalan da jedem palačinke sa viljuškom i nožem. Nije loša kombinacija, mislim da sam malo previše slada da stavio. Generalno palačinka je sasvim na mjestu. Dobre su, brate. Uporedi sa onom skupom, to je poenta naše emisije. Ja sam onu skupu ocrnio najstrašnije. Mi smo za ovu palačinku potrošili tipa 100, a to je ono... Preterivanje. Preterivanje kao 100 bahađenje. A ukus je čak možda i bolji. Ali ja inače nisam neki velik fan palačinaka. Inače. Manje para, više muzike, to ono što se rekao. Da li izabrati 6 ovih ili jednu onu? Dude. Mislim bolje. Zato što ono... Prvo, ovako, šta ja mislim da je problem u Beogradu? U Beogradu nema domaćih kokošaka. Ne volim Beograd. Znači, nema domaćih kokošaka i nema domaćih jaja. Njihova jaja bela. Nije bokane čoče, palačinka je bila kao tanjir, bele boje. A šta su to, jaja iz epruvete? Ne znam odakle su im jaja. Njihova jaja bela, bro. Bela su im jaja. Romancim gledam, što kokoš. Tako je. Što se iđe koji veterinar zna, ti bok ne propali. Hvala. Osim nate, svi smo se složili da palačinke trebaju se praviti od kuće, a mi se troše hiljade i hiljade na njih. To je naša mala žrtva za nauku, morali smo saznati, morali smo probati. Sad znate, vi ne morate trošiti pare na to. Definitivno, jeftinije palačinke su bolje, plus još jeftinije. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Znači, ja prebacim, to što sam ja debel isto prebacim na Nacu i na Goci. Nije što... Pola Naci, pola Goci. To je tvoje devil jedan palčinke. Koga ću krititi? Krenu na dijetu, onako svaki četvrti video je o hrani.